šta je u stvari poenta stalne radne grupe? Imamo taj sistem kontakt tačaka, to znate kao novinare, ideja nam je da svaka pretnja koju novinar smatra da postoji, ne samo pretnja, ne mora to zvuči direktno pretnja, ali treba da se konsultuje, da analiziramo, da vidimo ili ima tu mesto uopšte da se prijavi. Mi čak i preuzimamo tu ulogu, mi to prijavljamo umesto novinara, zbog samog tog procesa viktimizacije pred društvom, pred sistemom koji nije uvek adekvatan za onog koji čiji interes zapravo štiti. Naravno, tužioci štite pre svega interes Republike Srbije. Oni ne dozvoljavaju da se krši krivični zakonik. Nisu oni direktno naši advokati novinara. Oni su tu da ostvare pravdu, da se zakon ispoštuje i mi to kao novinari, kao predstavnici novinara treba da razumamo. Ali zato smo mi tu iz udruženja, da zapravo pomognemo. Među ostalog, stalna radna grupa je jedan sjajan mehanizam gde mi na sastancima razgovaramo o tim slučajima. Znači svaki od vaših slučajeva koji kandidujete zapravo može da dođe i pred tužioca Stamenkovića i kolege iz policije da mi to dodatno proverimo, jer imamo taj mehanizam da nas tužioci i policajci konkretno izveste šta se dogodilo u samom slučaju, kako bi mi utvrdili da li zaista postoji neki propust ili neka nepravilnost koja bi mogla da utiče kasnije na procedure. I upravo tu je suština i srž stalne radne grupe, da zapravo tamo gde to zastane, gde postoje problemi, pomognemo i malo poguramo da se to zapravo reši. Shvatili smo da je jako dobro da zapravo ovakve sastanke održavamo u da kažem, manjim sredinama, jer u svetu jedne opšte beogradizacije, centralizacije društva, način na koji sistem funkcioniše, odande zapravo ne možemo da dopremo onako kako očekujemo i shvatili smo da ste najugroženiji vi na lokalu, da mnogo manja zapravo opasnost preti novinarima u samom Beogradu, lakše se to i drugačije nekako rešava, dok u lokalu vi nekako ostanete u zapečku i jednostavno javnost ne vidi u onoj meri u kojoj bi to možda trebalo. I zato odlazimo na ročišta, odlazimo na pretrese, da novinari sa lokala vide da smo tu, ali je jako važno da vi nama prijavite te slučaje. Ne samo i vi kad ih prijavite, imate i te kontakt tačke da proverite kako to ide, ali i da podelite sa nama ukoliko vidite da se nešto ne dešava. Pa da jednostavno proverimo zašto se ne dešava i da li postoje neke nepravilnosti i recimo probleme.